Evo me, nastavljamo dalje. Kuhinjska brigada može da se raspusti. Svi na svoja mesta. A mi nastavljamo da pričamo o sreći, budući da je danas svetski dan sreće. I ja sam sada srećan, jer kad je slatko tu, srećan sam i ja. Hvala. Stanislave. Dobar dan, Stanislave. Dobar dan. Kako si ti? Odlično. Odlično. Drago mi je što to čujem i što to vidim. Šta tebe čini najsrećnijom osobom na svetu? Pa, prvenstvo, moje zdravlje, zdravlje moje obitelji, da su moji zadovoljni, sretni, to je to. I to je onda sreća. Tako je. Dobro i dobra podloga za sve dalje, jel da? Kada si poslednji put osetio da si srećan? Poslednji put, kad sam odlučio da ulazim ovdje i ovo sve što sam gradio godinama, što sam imao kome ostaviti. I da znam da je sve biti u redu kad se bude vratio van. Aha, znači taj spokoj... Tako, da imaš nekome nešto što si gradio, za što se borio, da to nekom ostaviš, da to sve funkcionira dok ne vremena. Da. Dobro. Kada i čime te je trenutni partner ili najbolji prijatelj učinio srećnim? Pa nije prijatelj. Sad kad sam ulazio, pa su svi zajedno smo išli večer prije. Pravili ispraćaj? Ispraćaj. Kao momačko večer, kada se ženiš? Išli zajedno, svi vani, tako. Pa šta ste radili? Bili smo tu u jednom klubu. Malo proslavili i to je to. Malo proslavili. Da, malo. Dobro, lepo. Šta je prema tebi potrebno za sreću? Pa prvenstveno da... Da si ti kao ti, da zadovoljan samim sobom, da si ispunjen, da teke te svoje želje ispunju i onda možeš biti sretan i zadovoljan. Koliko je to teško? Pa jako je teško. Treba raditi na to. Treba raditi na to. Jest. Dobro, da imaš čarobni štapić, koje tri želje bi te trenutno najviše usrećile? Prva, da svaki dan idući bude ko što je danas bio, sunčan. Dobro. Drugu, da mi unesu ove sprave što sam donesao, što nisu htjeli pustiti unutra. Da imam čije vježbati. Snata rola, snađi se. Vidi kako momci se ovde i devojke održavaju. Bilo je puno lakše. Devojke više nego momci. Dobro. I treća stvar? I treća, da moji svi vani da budu sretni, zadovoljni, to je to. Dobro. Da si ti zlatna ribica, koju želju bi ispunio nekome da ga učiniš srećno? Pa ne znam, moje čere da je sve želje ispune koje ima vani trenutno. Znači, svom detetu, dobro. A nekome iz elite možda? Pa nisam još toliko sad dobro upoznat da sad mogu tako nešto donositi takve odluke i te neke priče. Da. Sve to je još površinske ono upoznavanje. Ima jako dobri ljudi, ali nisam još onako temeljito da sam upoznat nekoga. Dobro, ali mogu da zaključim da Slađi ne bi ispunio njenu želju. A negde poznato je. Naslučio se koja je. Dobro. I Stanislave, šta želiš ili šta treba da eliminišeš iz svog života da bi ti bio srećan? Pa ja sve što sam trebao eliminisati, ja sam eliminisao. Ja više nemam ništa. Ja sretan. Sretan? Sretan, zadovoljan. Eliminisao sve što treba? Ja odmah to po kratkom postupu rješim i idem dalje. Da si živi zdravo, onda i da ostane srećan. Hvala ti, hvala ti. Stanislave Matora, sad već mogu da kažem dobroveče, dobroveče. Dobroveče. I tebi. Matora, šta tebe čini najsrećnijom osobom na svetu? Svi kažu zdravlje porodice, to je normalno. Ali najsretnijom me čini kad sam kući sa svojima i kad me Dunja zagrali. Najviše mi fali Dunja. Eto, mislim, ok, roditelji i sve zdravlje, ali mi najviše Dunja, eto, fali. Eto, to me čini srećnom. A kada si poslednji put osetila da si srećna? Za Novu godinu, kad je ona došla. Tad? Da. Od tad nije bilo baš tih nekih srećnih trenutaka? Pa, nije bilo, pravo da ti kažem. Ne, nije bilo, pa realno nije bilo sad toliko. Potrudite se malo više. To mi je najveća sreća bila. Da. Jeste, da su mi sreća Kačavendi, Lady Di, pa mislim, ajde. Kada i čime te je trenutni partner ili najbolji prijatelj učinio srećnim? Pa dobro, Marko Đedović, sinoć, kada Samir i ja nestalo nam je piva i on je stvorio dva zaječarca. Baš sam bila srećna u tom trenutku. Samir je došao i donio dva zaječarca, rekao šta je ovo? Nekom jesam, nekom nisam. Još danas dobio pet soma i on i Mića vidi. E, i Milena malo pre me nasmejala, ali imitirala je kako sam... Tako ću i ja tebe kad izađeš da hvala. Naručuje pesme. Da, imitirala me malo pre kako naručujem pesme i kakva sam, eto. Dobro. Matora, šta je po tebi potrebno za sreću? Slažem se sa Stanislavom. Kad kažem Stanislav, odmah pomislim Hranislav na mog tatu. Tina Svetislavo, znam.
Lady, ti na Svetislavu misliš. Bože. Okay, pa. Ova općinje na Svetislavu. Ne, ne, znam na što misli. Znam ja na što mi se misli. Ovaj, šta si mi rekao? Ne znam, kad sam čuo šta Lady zamišlja i šta sanja, već mi je da. Pitao sam te šta je po tebi potrebno za sreću. Potrebno je stvarno da budeš dobar sam sa sobom. To sam videla da uopšte nisam bila dobra u glavi. Moraš da budeš u skladu prvo sam sa sobom, pa sve ostalo da ide. Dalje. Jel ti to jesi? Pa, sada radim na tome sa lažnim Danilom. Trebam da se vidim sa pravim Danilom. Ovaj, nije sramota potražiti pomoć kad je potrebna. Ako da, bit ću dobro. Dobro. Da imaš čarobni štapić, koje tri želje bi te trenutno najviše usrećile? Pa sada sa tatom pravim roštilj da popijemo po pivce. Lek za mamurluk. A, to ti to, treba. Da, da, da. Manje Bola vina, manje stvarno da izmisle lek za mamurluk. Da li je nam neko to izmislio? Mora da postoji. Ma kaki, to sve zavisi od čoveka. Imaš nekih trikova ovih narodnih. Eto, lek za mamurluk i... Meni, Kačavendi, ne, da vidim Dunju, naravno, sve za porodicu. To nego, sad su svi već pričali porodica, pa nekako, znaš. Dobro, naravno negde da mi je, podrazumeva. Najviše bi volila sad da dođe Dunja da je zagrlim ili da sam kući sa njima, to, ali ajde, volila bi da Kačavenda i ja odemo u Botegu sa ovim kabin cipelicama i da ovaj, vodimo jednu debatu sa konobarom, da ga pitamo kada dođe prvo, ona da ustane da priča, pa onda ustanem ja, pa pitamo imaš komentar, koje je tvoje mišljenje. Aha. I tako da, eto, imamo debatu jednu s konobarom. Dobro. U tom restoranu je svojevremeno leto za susednim stolom neko sedeo kog je Milena opčinila, tako da dobro, vidjet ćemo da li bi i ovaj put to bio slučaj. Da si ti zlatna ribica, kome bi ispunila želju i koju želju? Pa ispunila bi bratu. Brat? I snajke, da, jednu želju. Jel ćemo saznati šta je ne, to? Ne bih to pričao. Dobro, ali pošto se ovde traži da znamo koja je to želja, možemo da se onda fokusiramo na ove ovde ljude. Da li bi nekome odavde ispunilo neku želju, koja bi to želja bila? Ispunila bi Ša. Isto što bi on meni isto požela. Da. Šta? Da nađe mir i da bude dobro sam sa sobom i da bude voljen, jer to zaslužuje, jer je jedan od najboljih ljudi koji sam upoznala. Jel onda misliš da to sad nije? Čemu to želiš? Pa mislim da je voljen, ali mislim da u suštini nije skroz srećan. To dobro. I pokazuje. I reci mi, Matora, šta želiš ili šta treba da eliminišeš iz svog života da bi ti bila srećna? E, moram da eliminišem to da ne gledam sve kroz moje oči i da negde manje verujem ljudima. Znaš, da gledam dela malo više, a ne da verujem u prazne priče, reči, jer onda bi mnogo manje najebala u životu i da postavim prioritete koje očigledno sam postavljala na... Pogrešni su mi bili prioriteti, tako da postavim porodicu i da napravim jednu selekciju. Misliš da ti je bila ona prioritet, a nije trebala? Ne, mislim generalno... Ja nemam taj problem ko što ima neko sa prošlošću. Ja prošlost ne bi menjala, niti bilo šta, niti smatram nju greškom. Tako da svako priča za sebe, a i ne vidim... Uopšte, zašto bi bila greška kad je jedna ozbiljna životna lekcija. Dobro. Je li bi ispunila Lady možda neku tu želju, tu njenu koju... Ne, ispunila bi Sari Marbelji želju i moju isto želju. Eto, može dođe večeras kod mene u goste, pa da pričam. Da se gostite, što bi ti rekao. Eto. Dobro. Da se rukuje sa Svetislavom. Da! Ali sa Svetislavom! Ne sa... Ma dođeš pogledat šta ima. Dobro, hvala ti. Hvala ti, Matora. Slušamo Bojanu. Bojana. Tebi jutro, kako jutro? Dobroveče, Bojana. Šta tebe čini najsrećnijom osobom na svetu? Pa male sitnice neke, male neke stvari. Koje su to stvari? Pa i ovde mogu da navedem neke stvari koje ljudi čine jedni drugima, bez obzira na konflikte koje imaju. Eto, te neke male stvari. Mene čini sreće. Pa možda nam navedeš neki primer, nešto? Pa eto, mogu da navedem Kačavendu kada je pomogla Urošu, bez obzira što je dva meseca zlostavljao psihički, što mu je ipak pomogla kada je bio povređen, kada je sam sve povredio. Pa ne, eto, mogu da navedem taj primer. Bože, tebi to čini srećno, toliko stvari o tom živu. Meni je drago kad vidim da bez obzira te konflikte, eto, ljudi ipak imaju tu dozu ljudskosti u sebi. Znači, neka stvar koja te se suštinski direktno ne tiče, tebe može da učini srećno. Tako je. Dobro. Kada si poslednji put osetila da si srećna?
Pa ne znam, evo, baš slušala sam ovde mnogi gluposti, iskreno ti kažem. Ljudi šta pričaju. Ajde onda zapravljeno nešto pametno. Pa evo nešto pametno ću ti ja reći. Ja svaki dan kad se probudim, zahvalim se nekako Bogu i to što sam se probudila uopšte. Mnogi ljudi nemaju priliku se probude. Naš nekako što sam našno zdrava, što udišem kiseonike, mnogi ljudi nemaju priliku to, na primjer, da dožive. Naš. Tako da ovaj, svaki dan se budim tako srećan i zahvaljujem se eto što sam, na primjer, živa. Kada i čime te trenutni partner ili najbolji prijatelj učinio srećnom? Jer sad, pošto je ovde situacija vrlo delikatna i nikako ne mogu da ukačim šta smo, da li smo ovo ili smo ono, negde pretpostavljam da je Anđela u ove obe kategorije, najbolji prijatelji i partner. Pa ajde, navešću ovaj primjer onaj što je bio na doku, ono, kad je bila mesečnica, kad su pevali tu pesmu, eto. Kad je bilo beše to? Petog, ima jedno mjesec dana. Pre mjesec dana, tako. Znači, tad si stvarno bila srećna i pamtiš. Pa to mi je onako bio baš lep trenutak, gde mi je onako baš hormon sreće se onako podigao, što bih rekla. Pa dobro, možda ti se taj hormon sreće, možda će ti se podići kad Anđela bude dobila reč da priča, pa ti obožavaš njene izlaganja, pa ćemo vidjeti. Teško. Dobro, Bojana, šta je prema tom mišljenju potrebno za sreću? Za sreću? Uf. Pa ja bih to rekla ovako, roditi se pod nekom srećnom zvezdom, eto. Aha, ali čekaj, ali možemo da budemo srećni ako nismo suštinski rođeni pod srećnom zvezdom, ali da mi nekako svojim delanjem dođemo do te sreće, da je zgrabimo. Može, ali zavisi. Određeni ti što nisu rođeni pod srećnom zvezdom. To jest, tako da, zavisi čovjek želje da takne te zvezde, zavisi... Đedović koji širi večiti optimizam, inače. Da. To ti je moj odgovor. Da, dobro, Bojana, da imaš čarobni štapić, koje tri želje bi te trenutno najviše usrećile? Au. Pa ja ću kao i za novu godinu, mala puna i kisela sa ledom i limunom. To bi bila prva želja, druga želja bi bila da vidim možda ove klinice od sestre. I treća želja... Ne. Da se Anđela pomiri sa svojom porodicom. Treća želja bi bila... Ti je jedan veliki mrak, ono, govno, jedno. Pišljivo, odvratno. Pa, ovde. Pišljivo, odvratno, govno, jedno. To si ti. Eto, što pred izađemo odavde. Kako da? Što pred izađemo odavde, da. Dobro, i čekajte. I šta želiš ili šta treba da eliminišeš iz svog života da bi ti bila sreća? Treba svi da te gaze ovde. Pišaju pa tebi. Alo. Da pišaju pa tebi, uriniraju ljudi pa tebi. Pa ja generalno nemam neku stvar ili nešto što bi menjala da bi bila sreća. Ne čujem, devojku! Stvarno nemam. Stvarno nemam neku stvar ili nešto što bi eliminisala da bi ja bila srećna. Svaki dan se, iako možda delujem, da sam namrgođena i to. Ma ne uopšte. Pogotovo kad ja popim kafu, i vedra i... čujem bolesnike oko sebe, generalno. Ali se osjećam srećno i ispunjeno svaki dan, tako da ne bi ništa menjala tu. Tako je. Dobro, hvala ti. Bojana, slušamo Jovanu Cvijanović. Ajde, Jovan. Mladu muzičku zvezdu, perspektivnu. Dobar dan, Darko, dobar dan. Dobar dan. Možeš slobodno negde da se pozicioniraš. Kako si, Jovana? Nisam loša. Nisi loša, bit će i bolje. Radi na tome. Šta tebe, Jovana, suštinski čini najsrećnijom osobom na svetu? Definitivno moja porodica. Moja porodica, zdravlje i da budem voljena. I da volim. Dobro. Jel možemo da se učutimo? Kada si poslednji put osetila da si srećna? Poslednji put i iskreno, prošle godine... Kada sam se budila na Kosmaju. A, sa kim si se budila na Kosmaju? Stojanom. Da, da. Sa Stojanom? Da, Stojanom živi na Kosmaju. Tada sam poslednji put bila srećna, srećna. Iskreno. Znači, baš je bilo onako dobro i lepo. Jeste. Činio te srećni? Jeste. To je period kad sam bila najsrećnija, definitivno. Baš sam sa Slađom sinoć komentarisala da sam tad bila najsrećnija, eto. Dobro. Kada i čime te trenutni partner ili najbolji prijatelj učinio srećno? Pa evo, Milica me ovde čini srećnom svaki dan sa njenom elokvencijom. I njenim vokabularom i dikcijom. Da. Jaka sreća, dobro. Za ovde, veruj mi. Šta je prema tebi potrebno za sreću?
Da, lekovi, da. Pa, na prvom mestu zdrava porodica. Kažem opet, zdrava porodica, biti voljen i voleti. Da, nekako to su stvari koje su, eto, to je to. Dobro, Snežo, mogu? Da pričam. Svima je dobacija. Dobro. Čekajte, Snežo će doći na red, pa se ubacite svi kada u isto vreme. Da. Jovana, slušamo Jovanu. Da si zlata ribica, koju želju bi ispunila nekome da ga učiniš srećnim? Opet moje porodici. Učinila bih da više nikad ne rade, da se ne nerviraju oko mene ili bilo čega i da budem nekako sa njima stalno. Dobro, da li bi ovde nekom ispunila želju? I koja bi to želja bila? Pa u suštini ne znam kakve su im ovde želje, ali što da ne. Svakom. Pa da ti znaš da, na primjer, Boža želi ovo, pa želim njemu to da ispunila bih i Boži svima, nemam ja problem s tim. Pa ali imaš nešto konkretno da navedeš ili da se ne trudi više? Nemam konkretno, pa ne znam stvarno. I šta želiš ili treba da eliminišeš iz sopstvenog života da bi bila srećna? Neke greške koje sam napravila od ranije. Znači, ipak to smatraš greškama, opet si uživala i bila srećna? Jesam, ali sve kad se sabere, greške su. Greške su velike i puno su me koštale. Dobro, hvala ti Jovana. Hvala ti. Slušamo Nenada Macanovića. Vladara Kotež. Kako te nisam pitao? Pa, nisam, znaš, zbog ajkulice. Ti si ajkulica. Kako te nisam pitao za ribicu? Rekao si za tri želje pa si rekla da... Nisi rekao za jednu. Nisi rekao za jednu koju mi. Ne, ovde sam objedinio dva pitanja pošto su vrlo srodna. Ne, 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 nema da mi, razdvoji mi to. Razdvoji mi to. Evo, ja ću poželim da Snežu stavimo na mute. Teška priča, Bojana, šta da ti kažem. Eto, to je moja želja za nju. Izvoli. Dobroveče. Šta tebe čini najsrećnijom osobom na svetu? Mene, pa mene najsrećnijom osobom učinilo to kad sam prvi i drugi put postao tata. To mi je onako najupečatljiviji oni trenuci u životu i to mi je onako najsrećniji trenuci. Da. To roditeljstvo. Da. Lepo, Nenade. Kada si poslednji put osetio konkretno da si srećan? Poslednji put? E, jutros kad smo zaspali onako bez svađe i tenzije. Kad Teodora zaspi, da. Kada utone u san, ti si siguran da ona ne gleda nigde sa strane i onda ne, sam laga. Jutro, stvarno, jutro smo onako i lepo smo proveli noć, da kažemo, tako da jutro smo onako, baš onako nam je bilo lepo. Dobro. Kada i čime te je tvoja devojka poslednji put učinila srećnim? Pa jutros. Ali nešto specijalno jutros si Teodora radila pa si ti tako srećan? Ja ne znam šta je s njim i njegovim odgovorima. Posle mene prozivaju za odgovore. Jutros se nismo svađali, nisam se nervirao, tako da bio sam onako miran. Tako da svaki taj trenutak nešto, ne bi ga nešto puno izdvajao od nekih Gospode ostalih, Bož. Ali... bilo mi onako specifično. Specifično? Pa ne bih ga izdvajao od ostalih, ali je bilo specifično. Znači... Teodora, svaka čast, šta god da je... Ništa nismo radili, samo smo zaspali u miru. Dobro, ja vidim da je on čovek nasvijen, da je procvet od jutra. Dobro. Reci mi, Nenade, šta je po tebi potrebno za sreću? Za sreću? Pa, otprilike kao i šašto je. Potrebna mi je nekako ljubav i ta neka podrška. Generalno, to mislim da je pokretač svega. Pa imaš li toga? Imam. Imaš? Imam. Dobro. Da imaš čarobni štapić i da možeš sebi tri želje da ispuniš, koje bi to želje bile? Pa sad u ovom trenutku najviše bih voleo da budem sa decom. Dobro. Baš je dugo ono koliko sam ovdje i baš mi nedostaje. Tri želje. To je prva. Druga, da kupiš Teodori aspirator za kuhinju. Druga. Mikser. Mikser ili to, ono za bakin kolač. Druga želja mi je da odavde izađemo zajedno i da nastavimo i ostvarimo sve ono što smo zamislili i poželeli jedno drugom. E, ali pitanje je gde, zato što ona je rekla da ona neće da živi u kotežu tamo, ako je to tako kao što je ona čula, ona neće. I Mićo je rekla, Teodora, ona ide samo na skupe bazene gde ne može svako da uđe, a ne tamo gde ide lepi Mićo gde idu svi. Na Tašmajdan gde gužu. Tašmajdan nikad. Ne, ona... Na te skupe bazene dođu gdje se, samo da znaju. Pozdrav za Tašmajdan, ali... Ako samo da znaju.
na tim skupim bazenima. Tako da, eto, to su neke dve želje. Kaš bazen za sportista, a ne za... To su dve, daj mi treću. Ove ne plivače. Treću želju. Pa da li da kažem koja mi je onako treća želja? Pa ne moraš baš ono da kaže... Da? Kaže, brate, pa da, neko... Da Gačić ode kući, šta? Nemoj te ne. Teške teme. Da Minji i Mateja imaju još brata ili sestru, to mi je onako neka želja. Opa, lepo. Jel radite na neispunjavanju te želje ili... Ne radimo još, ali kad dođe vreme za to radit ćemo. Ali radit će se dobro. I šta treba da eliminišeš iz svog života da bi bio srećan? Pa ja generalno ne bi eliminisao ništa, jer sve što je trebalo da se eliminiše, to je eliminisano, ali... Generalno nikad nisam bio ono nešto da me nešto sprečavalo da ostvarim bilo šta, tako da... Ništa ne bi menjao. Hvala ti, Nenade. Sada osoba vrlo bogatog vokabula.